Momir Ilić, ne treba ga puno predstavljati, on je zaista veliki rukometaš, naravno, i ima šta da pokaže i da prenese ovim mališanima. Pa to je ujedno i cilj ovog okupljanja, ne samo da pokažemo, ja bih voleo da ovi mališani krenu jednim putem, kao što je Aranđelovac grad rukometa. Naš cilj ove manifestacije, ovog karavana, da uključimo što više mališana u sport pre svega, a naravno u rukomet, pošto smo mi iz rukometa. Osvajači srebrne medalja, dame i naravno mi smo uključeni u svi, bit će tu promocija, bit će tu mnogo reprezentativaca, mnogo medalja i velikih sportista će danas biti u našem gradu, što me posebno raduje. Odazvali se sve većina koji su mogli i stvarno sam presrećan zbog te ljudske veličine, prvo tih sportista koji su danas ovde, a posle toga i njihovih zasluga kao rukometaša. Šta je najvažnije i koje predispozicije moraju da imaju deca koja će se baviti rukometom? Nama nije u cilju mi želimo da omasovimo sport kao rukome, da deca se zabavljaju pre svega, a posle toga će biti naravno selektiranje. I to je ono, s jedne strane, hteo bih da se zahvalim isto školi Milan Iličiće i Sveti Sava, naravno gde sam i ja išao u školu, a s druge strane isto i rukometnom klubu Šamot i ŽRK Bekamen, jer je ovo cilj da ovi mališani i dečaci i devojčice se jednog dana upišu na rukomet i da krenu nekim putem kao što smo mi možda nekad kretali. Kuda ide dalje vaša karijera? Gde ste sada? Za sada sam tu u Aranđelovcu, ali normalno kako je trenerski posao takav, tražim angažman i to je ono što sad treba malo i sačekat, videti šta je kako, ali ja kakav sam, volim da radim, pa tako da ću uvek tražiti neke organizacije da nešto radim. Sa nama je i Saša Bošković, najtrofejniji selektor rukometnog sporta. Recite mi, šta je to što ćete danas mališanima prezentovati i što ćete im preneti? Pre svega velika zahvalnost Rukometnom savetu novom koji je osnovan u Srbiji i naravno Momiru Iliću koji je preuzeo tu, ajde kažem, glavnu ulogu da pokuša da organizuje danas nešto lepo u našem gradu i da priušti našoj omladini da uživaju, da danas bude dan za uživanje. On je spremio to i prigodne poklone i majice i sokiće i tako i svašta nešto. I jako sam srećan što se to danas dešava u Aranđelovcu i pokazuje da Aranđelovac stvarno rukometni grad i da ljudi koji žive u Aranđelovcu su, ajde kažem, dugogodišnjim ulaganjem samo u sport i ne samo u rukomet, nego ceo sport u Aranđelovcu, smo napravili jedno čudo da imamo dva kapitena, da sam ja bio selektor, da imamo mnoštvo reprezentativki, reprezentativaca i da stvarno je nešto dobro danas i ja sam stvarno srećen kad vidim ovu decu kako dolaze, kako prilaze. Velika zahvalnost i direktoru škole, i direktoru jedne i druge škole, i Milan Iličića i Svetan Savić, što su, ajde kažem, izašli u susret da budu deca tu i prisutne. I normalno, velika zahvalnost ovim nastavnicima, profesorima, učiteljima, jer stvarno vidim da su svi se odazvali. Jako sam ponosan, jako srećen što sam danas ovdje. Koliko je važna spona između učitelja, nastavnika fizičkog vaspitanja i trenera? Da li nastavnici fizičkog vaspitanja mogu da prepoznaju talenat, a onda treneri da onda to obrađuju i da nekako odrade da bude dobar igrač od nekog deteta? Pa dobro, jako je bitno da ta saradnja i mislim da vidite koliko i treba da se vratimo i treba da vratimo sport u škole i da stvarno fizičko vaspitanje bude jedna ozbiljna aktivnost za decu, jer vidite šta se dešava i to sve. Međutim, sva ova deca, verovatno i ove devojčice i ovi mali dečaci, ne mogu oni sigurno biti vrhunski, kako se zove, rukometaši. I verovatno će neko od njih i biti, ja se nadam da hoće, jer bez toga nema, bez puno rada, truda, a će biti sigurno vrhunski ljudi. A tome treba da radimo.
i mi kao bivši, ajde kažem, ja kao bivši selektor i kao bivši igrači, oni su preuzeli tu ulogu stvarno da naprave nešto divno i mislim da treba da bude ponos grada našeg Aranđelovca i to što je danas, što smo tako došli da napravimo. Ja kažem, jako je bitno da bude dobra saradnja između učitelja i pre svega i roditelja, da roditelji imaju poverenje u učitelje, da deca se bave sportom jer bit će zdravi, znači bit će vrhunski sigurno ljudi. Još jedna velika zahvalnost i direktoru škole, što jedne i druge škole što su pozvali decu da dođu i mislim da će stvarno biti danas divan dan. Na sedmom rukometnom karavanu naravno je i Veselin Vuković, bivši selektor, kako bi preneo neka svoja iskustva omladini, dečacima i devojčicama ovde iz škola. Recite mi, šta je to što treba da znaju najmlađi o rukometu? Pa mnogo mi je drago prvo videti ovoliko dece koja će da se makar ovo kratko vreme bave rukometom, nadamo se da će mnogi od njih ostati, ali najvažnije je to da pretpostavljam da će i mlađi im to preneti, da je najvažniji rad i ljubav prema tome što žele, čime žele da se bave i rekoh, nadam se da će mnogi ostati, vidim da ih ima i velikih i jakih, to je za naš sport bitno, tako da ovako vrlo, vrlo sam ponosan što ta akcija uzima maha i što rukometni karavan ide Srbijom. Aranđelovac može da se ponosi i da možemo da kažemo da je grad rukomet. Pa jedan od u Srbiji i nadamo se da će ih biti više i mnogo i da će nam liga biti bolja kada ova deca stasaju, a tu smo da im pomognemo iskustvom i savjetima i da ih uputimo i da im usadimo ljubav prema ovom sportu. Na karavanu je i Jelena Erić, koja je donela srebro sa svetskog prvenstva, a koja je inače i nekadašnja rukometašica Aranđelovačkog tima. Jeste, da. Evo danas koristim ovu priliku da Srpski rukometni savet u saradnji sa klubovima Aranđelovačkim, Šamotom i sa Bekamentom organizuje još jedan u nizu karavan koji ide kroz celu Srbiju. Naravno, ne smem da zaboravim i osnovnu školu bez čije pomoći ništa od ovog ne bi bilo. Veliki broj dece, nama je zaista zadovoljstvo da iskoristimo ovakav moment i radimo na propagiranju rukometa, naravno u gradu kao što je Aranđelovac, pre svega ja moram da kažem rukometni grad, tako da zaista je jako lepo videti ovoliki broj dece na rukometnom terenu. Koliko gradova ste do sada obišli i koliko planirate da obišete? Ovo je sedmi po redu karavan, nažalost hladnije vreme ide, teško da ćemo uspeti u halama, ali u planu nam je da ovo bude neka tradicija i da čim nam vreme bude dozvoljavalo opet izađemo na terene i da što veći broj dece privučemo, koji imaju naravno gde da treniraju kao što su Šamot ili Bekament. Šta je poruka za roditelje pre svega? Pa pre svega da sport je nešto što donosi i prijateljstva i putovanja i zdrav način života i nešto gde svoju decu treba da podrže, jer to je jednostavno, bar je nama jako puno toga dao. Ne mora svako dete da bude profesionalni sportista kad odraste, ali druženje i neka disciplina koju sport nam donosi jednostavno nema cenu. Ovde je i Darko Stanić, koji je golman, bivši reprezentativac. Šta za vas znači rukomet i koliko možete da prenesete vašeg iskustva ovim mališanima? Pa upravo je to ideja i ovoga skupa i kroz našu organizaciju Rukometni savjet, sam i naziv savjet, kao što često govorim, treba početi od nule. Ako je minus, da dođemo do neke pozitivne nule. Raditi sa djecom, animirati, baviti se jednim vidom volonterizma i dati energiju, znanje, iskustvo koje smo mi prošli.
da bi rukomet, sport koji nam je sve dao, sport koji nam je u stvari život, ipak nema smisla ako on nestaje. Onda nestajemo i mi kao ljudi koji su se bavili tim čitavim životom. Da, glavni zadatak je da animiramo djecu i ovo danas što sam vidio u Aranđelovcu, pogotovo eto, Momir Ilić kao domaćin, sve je vrlo specifično i baš sam želio i ja da dođemo, da vidim, mislim, oduševio sam se, prvi utisak, stvarno veliko interesovanje i upravo je to ono što želimo da uradimo. Taj žar koji je malo ugašen, da malo ga raspiremo, da se upali, pa poslije ćemo vidjeti, poslije može da se gradi i radi na tome svemu.